Pomolimo se za pokoj duša, dugu Božji kapetana Milutina i ostali boraca koji davaše živote na borbama za oslobođenje Ponišavlja od Turaka. Blagosloven Bog naš svagda sada i uvek i u vekove vekova. Sjati Bože, sjati krešni, sjati besplati pomno nas. Sjati Bože, sjati krešni, sjati besplati pomno nas. I ne uvedi nas u iskušenje, da izbavi nas od lukavakom. Jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, i u vekove vekova. Amin. So duhi pravedni skončavši sja, duši rab tvoji spase u pokoj, sohranjaja ih v oblaženoj žizni, jaže u tebe čelo vjeko ljubče. Pred nama spomenik i primjer velikog junaštva i herojstva koji svetli kao svetlost u našem narodu. Da se sećamo velike žrtve koje su naši stari podneli da bi mi mogli stojati ovde slobodno na našoj srpskoj zemlji ovde. Naravno da je dobrodošao svaki čovek i druge vere koji je dobronameran. A oni koji nisu dobronamerni, evo imamo primere da su nas mnogo puta napadali, porobljavali i mnogo strašnije što smo mi sami sebe porobljavali. Zato je potrebno da mi u našoj kolektivnoj svesti da se sećamo i da učimo decu šta su dali naši stari, kakve su to bile žrtve. Koliki su to napori bili, to sad lako je pričati o tome. Oni su pobedili, oni su izdržali, to je lako tako reći samo, ali zamislite kako je to bilo. Koliko je to teško bilo. Kolika je to volja i snaga duha pre svega. Hoću da kažem vera. Znači to čovjek bez vere ne može da podnese. Znači naši stari su uvek verovali u Boga. A uvek su svoju dušu stavljali ispred materijalnih stvari. I zato imamo ove spomenike. Zato smo i slobodarska zemlja koja neguje tradicije oslobodilačkih borbi još od starih vremena pa do danas. Neka Gospod daruje dušama njihovim pokoj, neka nama daruje zdravlje i napredak ovom našem narodu i našoj državi u vekove vekova. Amin. Neka im je večan pomen i carstvo nebesko. Amin.